Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite novo izdanje emisije Boje grada na televiziji IP kanal. Ja sam Milan Mitić i družimo se u ustaljenom terminu od 10 do 11 sati. Ja vam predlažem da ostanete uz program IP kanala jer smo pripremili kao i obično bogatu emisiju. Na početku ću vam samo reći da je trenutno u Pirotu 18 stepeni, meteorolozi i za danas najavljuju promenljivo vreme sa kišom, sa sunčanim intervalima i u ostalom tako će biti i do kraja ove nedelje. Ono što vas očekuje u današnjem izdanju emisije Boje grada su dva gostovanja. Prvo gostovanje i prvi naš gost će biti dr. Dragan Kostić, direktor Slobodne zone Pirot i predsjednik Ugovorno-okružne privredne komore Pirot, sa kojim ćemo razgovarati o aktuelnostima i zone i privredne komore. A svakako ono što je najaktuelnije je to da je dr. Dragan Kostić izabran u board direktora Svetske organizacije slobodnih zona na generalnoj skupštini koja je održana u Dubaju 1. maja ove godine. Također u goste nam dolazi i Miško Ćirić, direktor Doma kulture Pirot, sa kojim također pričamo o aktivnostima i aktuelnostima u Domu kulture Pirot. A svakako ono što je najaktuelnije je koncert Dečije filharmonije koji će biti održan sutra u Pirotu. Puno razloga da ostanete sa nama sve do 11 sati. Govorit ćemo i o Crvenom krstu i aktivnostima opštinske organizacije Crvenog krsta. U toku je nedelja Crvenog krsta koja se obeležava od 8. do 15. maja. Mi smo neke aktivnosti i zabeležili, tako da ćete to i vidjeti u našem izdanju emisije Boje grada. I naravno, jučerašnji događaj ne smemo da zaboravimo. Ono što je svakako obeležilo jučerašnji dan je sajam profesionalne orijentacije koji je održan u Pirotu u sportskoj hali Kej 12. po redu. Dakle, puno razloga da ostanete sa nama do 11 sati i današnje izdanje emisije Boje grada započinjemo u dobrom ritmu. Dobrodošli. A danas od 11 sati u velikoj sali gradske uprave gradonačelnik Pirota Vladan Vasić održat će sastanak sa ugostiteljima Pirotskog okruga. Tema sastanka je podizanje nivoa kvaliteta usluga. Naravno, opširnije o tome možete vidjeti u našim informativnim emisijama dan od 17, 19 i 21 sat. A juče je u Pirotu 12. put po redu održan sajam profesionalne orijentacije u organizaciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Pirotu. Sa kojim ciljem i kako je on protekao, pogledajte u narednim minutima. 12. sajam profesionalne orijentacije održan je danas u sportskoj hali Kej u organizaciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Pirotu. Sajam je tradicionalno namenjen pre svega učenicima 8. razreda i njihovim roditeljima kako bi im olakšali i pomogli u pravom izboru srednje škole i budućeg zanimanja. Osmaci mogu da se informišu o svetu rada, izboru zanimanja i zapošljavanja od nastavnika i profesora, ali i od učenika. Sajam je otvorio direktor Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Pirotu, Dragan Jenećković. Dragi osnovci, vodite računa, razmišljajte puno, šta ćete upisati, šta su vaše želje, šta su vaše interesovanja. Takođe, vodite računa, ukoliko želite da u narednom periodu upisujete neki fakultet, koju ćete školu upisati, a ja se nadam da će naredne godine, kada stupi zakon o dualnom obrazovanju, da bude mnogo bolje i da bude, što se tiče škola, da budu mnogo fleksibilniji i da će pratiti trendove na tržištu rada, da ne bi proizvodili nezaposlena lica nakon završenog formalnog obrazovanja. Pored predstavnika Nacionalne službe za zapošljavanje, budućim srednjoškolcima obratili su se i Tugomir Cvetković, predsednik aktiva direktora osnovnih škola, i Bratislav Krstić, predsednik aktiva direktora srednjih škola. Osmacima bih poželeo naravno puno sreće na prijemnom ispitu i na završnim ispitima. Imate vremena da odaberete školu gde ćete nastaviti školovanje. Vodite računa pri tome da izaberete zaista nešto što volite, jer je vrlo bitno da volite ono što radite i ono čime ćete se baviti celog života. Nadam se da će svima zainteresovanim da pomogne u odabiru svog budućeg nekog zanimanja i doškolovavanja, i u tom smeru ja svima želim puno uspeha.
Na sajmu su predstavljene sve srednje škole iz Pirota i okoline, pa su zainteresovani osnovci mogli da saznaju i šta nude i škole iz Bele Palanke, Babušnice, Dimitrovgrada, ali i Blaca. Od ove godine u gimnaziju se vraća IT smer ili informacijalnih tehnologija. Na tom smeru, naravno, uču se o kompjuterima, o različitim programima i mislim da će veoma biti zanimljivo, slično kao ranije što je postojalo, tako da vraćamo nešto novo u gimnaziju. Profesionalna orijentacija dosta pomaže mladim da im otvori oči i poglede na razne smerove i to što Pirot daje sam po sebi. Tehnička škola po meni je jedna od verovatno i najboljih škola u Pirotu i možda i u Srbiji po tehničkom smeru. Pruža puno smerova, znači imamo mehatroniku, informacione tehnologije, IT sektor, programiranje, bukvalno najzastupljenije sektore u Srbiji danas, potraženje. Naša škola sa dugogodišnjom tradicijom nudi dva smera, gimnazija opšti smer na srpskom i bugarskom jeziku, kao i četvorogodišnji smer turistički tehničar, takođe i na srpskom i bugarskom jeziku. Prednost možda naših smerova jeste zato što imamo na dva jezika obrazovanje, što je, kažem, za kasnije, za svršene već srednjoškolce, možda i jedan korak dalje za buduće obrazovanje na fakultetima u zemljama Evropske unije, recimo. Prva prekretnica osnovaca u životu je izbor srednje škole, a većina njih još uvek ne zna koju će školu upisati. Postojanje ovakvih sajmova je upravo u cilju pomoći onim neodlučnima. Odlučio sam se za gimnaziju zato što mnogo volim prirodne nauke. Samo gimnazija ti je jedini? Da, da. Ne volim tehnologiju savremenu, više prirodu. Koji smer? Prirodno-matematički. Mislio sam policijsku ili metarsku i razmišljam se još za neke škole i tako. Ništa drugo nemaš u planu osim tebe? Ništa, da. Ništa. Još nisi odlučio šta ćeš? Još nisam odlučio, mislio sam prvo za ovo, sad metarsku mislim, ali ako upadnemo policijsku, upadnem. Naredne školske godine biće i više nego dovoljno mesta za sve srednjoškolce u Pirotskom okrugu. Po podacima koje je za našu televiziju rekao Dušan Spasić, prosvetni inspektor, prvi razred srednje škole u Pirotu upisaće 20 učenika manje nego prošle. I ovo što sada upravo vidite na vašim malim ekranima je najavni plakat jednog koncerta koji će sutra biti održan u Pirotu. U pitanju je koncert Dečije filharmonije i to je jedna od tema o kojoj ćemo govoriti danas sa Miškom Ćirićem, direktorom Doma kulture. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, jako interesantan koncert, po prvi put čini mi se Dečija filharmonija u Pirotu, je li tako? I meni se čini da je po prvi put Dečija filharmonija u Pirotu. Zaista očekujemo da koncert bude izvanredan. Pretpostavljam da je to neki, da kažem, podmladak filharmonije, Beogradske filharmonije. Znamo da se u Beogradu svakako mnogo, mnogo bolje radi nego u ostalim delovima Srbije. Dečija filharmonija ima koncerte u Beogradu, u Sava centru, puni ih, tako da zaista verujem da će ovaj koncert koji će biti sutra od 19.30 sati u našoj sali, ulaz je besplatan, tako da pozivamo sve Piroćance koji i vole klasičnu muziku, čak i oni koji ne vole, jer neće biti samo klasična muzika, bit će tu i filmska muzika, neka dođu, neka pogledaju i na kraju krajeva neka daju podršku ovim mladim ljudima da nastave da rade to što rade, jer kažem, u Beogradu pune Sava centar, tako da bi zaista bilo štete da naših nekih 350 mesta u sali bude prazno. Kao što znate, mi koncertnom sezonom klasične muzike zaista pokušavamo da nateramo, da kažem, naše sugrađane da što više dolaze i da slušaju klasičnu muziku i ovo je svakako jedan od načina, a naravno mi ćemo se potrudimo u nekom daljem periodu da dovedemo i filharmoniju, ali za početak Dečija filharmonija mislim da je baš ono pravo. I sasvim dovoljno za početak. U svakom slučaju. Tako, da. Evo sada sam vidio da je ovaj koncert
prvi put održan u Somboru, ja mislim da nakon Sombora u njihovoj toj turneji dolaze i u Pirot, je tako? Pa tako je, pa mi se zaista trudimo da sve ono što ima, da kažem, po Beogradu i tamo negdje gde je blizu oko Beograda, pošto mi je to najjeftinije kad je put u pitanju, ja kažem, kad neko dođe iz Beograda, čak samo kolima da dođe, košta nekih stotina evra, tako da je putovanje od Beograda do Pirota zaista puno košta, pogotovo kad ide veliki broj ljudi, a kad je filharmonija u pitanju, to naravno podrazumeva mnogo više učesnika, tako da nam je zaista zadovoljstvo da su i oni pokazali interesovanje da dođu u naš grad. Kažem, opet smo daleko, opet su ti troškovi veliki, ali naravno mi ćemo se potruditi kao dobri domaćini da ih dobro dočekamo, da dobro organizujemo taj koncept i naravno da imaju volju i želju oni da dođu još neki put kod nas. Da, kvalitetan program i to ponavljamo evo ponovo besplatno. Tako, sutra u 19.30 u sali Doma kulture, znači u onoj našoj maloj sali koja skuplja oko 350 mesta, 19.30 sati ulaz je besplatan. Da, koncert se organizuje uz podršku grada, grada Pirota, Doma kulture, muzičke škole, da tako? Tako je, i privatne firme iz Beograda koji im je dala neka sredstva, ne znam, Esenca ili tako nešto se zovu, tako da kažem, hvala svima, hvala njima što su izrazili želju da dođu u Pirotu, pa kažem, neka dođu naši sugrađani da uživamo u koncertu. Tako je. Gospodine Ćiriću, evo da popričamo i o ostalim aktualnostima iz Doma kulture. U pitanju je projekat koji je prošao kod ministarstva, također je vezan za klasičnu muziku, je tako? Tako je, to baš se nadovezuje, da kažem, i na ovo. Mi smo na ovom konkursu Ministarstva kulture konkurisali sa tri projekta, nažalost dva projekta nisu prošla, jedan je folklorni festival, drugi je sajam knjiga. Kad je sajam knjiga u pitanju, to imamo malo problem što počinje početkom godine i onda nemamo vreme da konkurišemo, pa smo sada pokušali da konkurišemo za naredni sajam koji je 20. Ali zaista smatramo da Ministarstvo kulture treba da stane iza sajma knjiga, pogotovo što je 20. po redu. Nažalost, ta dva projekta, kažem, nisu prošla, pokušat ćemo za sajam knjiga da vidimo šta možemo da uradimo kako bi, kažem, stalo Ministarstvo kulture iza tog projekta, ali je prošao projekat Utočište prognanih nota, dobili smo 800.000, tako da zaista možemo da budemo zadovoljni koliko je ministarstvo izdvojilo za taj naš projekat. U pitanju su planirana su tri koncerta klasične muzike u saradnji sa Draganom Moles, koja je već više puta dolazila kod nas u Pirotu i zaista i naši sugrađani je znaju i zaista održala dobre koncerte, koja radi u Italiji. Pokušat ćemo da dovedemo tri eminentna, ne samo tri, nego više od tri eminentna umetnike iz Italije, ali kažem, bit će tri koncerta, jedan od njih je učenik Pavarotija, drugi koncert je planiran da bude violina i klavir, a treći koncert je kvartet saksofona, to će biti tamo negde septembar, oktobar, vidjet ćemo kako se s njima dogovorimo, kako njima odgovara to, ti termini kako im odgovaraju, tako da verujem da će koncertna sezona ove godine biti zaista više nego uspešna. Da, svi ti koncerti su planirani nakon septembra, ali tako? Pa nakon leta dospemo mi da završimo svu papirologiju, sve to što treba da se uradi kako bismo mogli da ih dovedemo i naravno da usaglasimo termine sa njima. Mislim, što se naših termina tiče, slobodni smo za njih kad god mogu, nego da vidimo kako ćemo njih da uklopimo da one mogu da dođu kod nas. Da, tako je. Ali svakako predstoji nam burno i toplo leto, što se kaže, ali tako, i iz Doma kulture tradicionalno dosta aktivnosti. Nadamo se da bude toplo, da ne bude pretoplo. I da ne bude kiše, naravno, pošto kad je pirotsko leto u pitanju, mi zaista imamo, da ne kažem sve, ali većinu programa imamo na polju, tako da je vrlo, vrlo je bitno da vreme ne bude bar kišovito, a sad da li će biti toplo ili pretoplo, šta bude. Naravno, već smo krenuli u planiranju pirotskog leta, 29. i 30. jun, znači malo ranije nego što smo navikli naše sugrađane, bit će koncerti folklornog ansambla i ostalih ansambala Doma kulture. Planiramo dve dečije predstave na početku jula, 6. jula planiramo jedan veliki koncert na Omladinskom stadionu. Zbog trenutne procedure oko javne nabavke, da ne kažemo koja je grupa u pitanju, a u pitanju je zaista jedna dobra i kvalitetna grupa, verujem da će se Pirotčanci oduševiti. Imamo još jedan koncert koji je planiran za 17. avgust.
isto je jedna grupa, oni su bile pre par godina kod nas, ali su zaista izazvali veliko interesovanje, pa verujem da će ove godine biti tako. Nećemo da otkrijemo imena. Još pa verujem, još uvijek u procesu smo javne nabavke, da slučajno se ne desi da nam ne dozvole, onda moramo sve to da menjamo, ovako ako najavimo, bit će malo problema, ovako ćemo da ostavimo da, da ima vreme da se pa to kaže. Pa i da gledalci budu malo u iščekivanju pa, i nestrpljenju. Može tako. Naravno, bit će i neki koncert klasične muzike, potrudit ćemo se da bude još neki od nekih manjih koncerta koje ćemo na trgu organizovati i svakako kao kruna svega folklorni festival od 7. do 11. avgusta na Omladinskom stadionu. Očekujemo zaista da bude više nego kvalitetan. Naši sugrađani znaju šta sve mogu da očekuju, bit će nekih 5-6 ansambala i verujem da će kao i prethodnih godina Omladinski stadion biti prepun svakog dana da naši sugrađani pogledaju šta smo im pripremili kad je folklorni ansambal u pitanju. A što se tiče rada, da kažem, do kraja ovog meseca, imamo planirani koncert folklornog ansambla i ne samo folklornog ansambla, nego i naših sekcija 18. maj od 19.30. Cena ulaznice je 200 dinara, to će se takođe će se održati u našoj maloj sali, odnosno u sali Doma kulture. Pozivamo sve one koji vole folklor i koji vole, imat ćemo tu i školu gitare i sve ove druge sekcije koje su, neka dođu, neka obezbede karte na vreme, pošto zaista će biti mali broj karata u prodaji. Verujem da će taj koncert kao i svake godine izazvati veliko interesovanje, zaista se uvek traži karte više, pogotovo kad je ova mala sala u pitanju. A za 28. smo planirali koncert Dalide Grmuše, u pitanju je koncert klavira, to je onaj poslednji ponedeljak u mesecu kada organizujemo koncert klasične muzike. Dalida Grmuše je bila pre par godina naš gost, ostavila je dobar utisak, pa evo, odlučili smo se da i ove godine ponovo pozovemo. Da, puno aktivnosti se predviđa i za maj meseca, od juna, tek ono što već očekujem. Znači, ne samo ove aktivnosti, mi imamo i one druge aktivnosti koje stoje, koje su, da kažem, koje se ne vide možda toliko u javnosti, znači od tih nekih javnih nabavki koje raspisujemo za sve i sve, evo sad imamo raspisanu javnu nabavku i za čuvare u Domu vojske, sad ćemo krenuti da probamo malo da sredimo to oko Doma vojske, da vidimo u saradnji sa komunalcem da možda zasadimo cveće tamo na onim žardinjerama koje stoje napolje, da malo taj deo sredimo, pa da malo nešto uradimo, nemamo para da sredimo fasadu i da sređujemo ono unutra, ali kažem da pokušamo nešto. Mi smo učestvovali i sa dva projekta učestvujemo i u prekograničnoj saradnji, jedan od njih je sređivanje sale u Domu vojske, vrednost projekta je preko 300.000 dinara, 300.000 evra s naše strane. Nadamo se da će taj projekat proći, to bi nam puno pomoglo, pogotovo u realizaciji ostalog dela za sređivanje Doma vojske, ali vidjet ćemo šta će sve biti, ali kažem, bar ono za početak što mi možemo da uradimo, da probamo da uradimo kad smo već dobili i Dom vojske, pa ima vremena, polako, valjda će se sve uraditi. Da, koji je drugi projekat? Drugi projekat, nažalost, nije iz kulture. Mi smo hteli, kao i prethodni put što smo učestvovali, da učestvujemo sa projektom da kupimo razglas, binu, ozvučenje i sve ostalo, međutim nismo mogli da nađemo partnera za tako nešto s bugarske strane, a s obzirom da smo imali već projekat i da imamo dobre reference prema tom IPA projektu, dogovorili smo se zajedno sa opštinom, pošto je bilo dosta tih projekata, mi ćemo učestvovati u drugom projektu odnosno učestvujemo stadion u naselju Tanasko Rajiće. Znači, to postoji taj projekat, pa vidjet ćemo da li će taj projekat uspjeti. Jeste da to nešto nije vezano mnogo za Dom kulture, ali u svakom slučaju, ako uspe da prođe, svakako mi kao Piroćanci možemo da budemo zadovoljni, a naravno i mi iz naselja Tanasko Rajiće. Da, to je svakako jako bitno. Da, hvala vam puno na ovom gostovanju. Evo za kraj samo da podsjetimo i da pozovemo još jedan put Piroćance na koncert Dečje filharmonije sutra u Pirotu. Tako je, koncert Dečje filharmonije od 19.30 sati u sali Doma kulture, ulaz je besplatan, dođite da uživamo zajedno sa ovom decom.
Tako je. Hvala vam puno na ovom gostovanju, puno uspeha u daljem radu. Hvala vam. Dr. Dragan Kostić, predsednik grupacije Slobodnih zona Udruženja za trgovinu Privredne komore Srbije, izabran je u board direktora Svetske organizacije Slobodnih zona na generalnoj skupštini održanoj u Dubaju 1. maja 2018. godine. Dr. Dragan Kostić je upravo i naš gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. I evo čestitam vam na ovom svakako jako bitnom priznanju i eto na samom početku da nam pojasnite šta to znači i koliko će to značiti za grad Pirot, za Pirot i generalno za slobodnu zonu. Warfreed Organization je najveća organizacija slobodnih zona. Postoje dve. Jedna je FEMOZA, obe su registrovane u Ženevi, ali ova je najveća, okuplja više od 400 slobodnih zona i njene su kancelarije u Dubaju i to su baš u slobodnoj zoni na aerodromu u Dubaju Air, Freeport Air Free Zone Dubai. I ona okuplja najjače slobodne zone na svetu i njen budžet je oko 3 miliona evra same organizacije. Ona je dosta dotirana iz same vlade Dubaja, Ujedinjenih Arapskih Emirata, ali ima iz članstva i iz različitih programa koje radi. Ima board koji vodi tu organizaciju, kao i svaki upravni odbor koji postoji, tako da je to mesto, ja sam ispred evropskih slobodnih zona izabran tu. Inače, ostali predstavnici su sa svakog kontinenta po jedan. Otprilike, ta organizacija služi tome da sve zone zajedno dolaze do boljih rezultata, da dele iskustva, organizuje se jednom godišnja skupština, organizuje se više puta godišnje različiti sastanci, biznis forumi, gde se na neki način dele iskustva iz rada slobodnih zona. S druge strane, mi smo imali sad dosta dobre aktivnosti na samoj konferenciji, potpisali smo jedan ugovor i dogovor o kvalitetu rada u slobodnim zonama, gde smo se svi obavezali da razvijamo sigurne zone, safety zone. Tu se misli na sve nedozvoljene trgovine koje se možda mogu negde pojaviti na graničnim prelazima ili negde, da je to u slobodnim zonama uz pojačanu carinsku kontrolu sigurnije, da naši korisnici mogu da znaju da je njihovo poslovanje potpuno sigurno u granicama zone. Tako da to su te aktivnosti, na neki način jeste prestiž da srpske slobodne zone imaju svog predstavnika tamo, ja sam ispred grupacije slobodnih zona predstavnik, a što se tiče slobodne zone Pirot, pa mnogo znači to što ćemo imati kontakt s onima koji to najbolje rade u svetu. Evo imat ćemo za mesec dana posetu jedne delegacije iz Šangajske slobodne zone, koja je jedna najvećih na svetu. Ja sam se tamo video i sa direktorom te zone i razgovarali o međusobnoj saradnji. Mi ćemo njima tu predstaviti logistički centar, naš zajednički projekat Pirota i slobodne zone Pirot i na neki način, pošto oni utiru put njihovom novom ekonomskom proboju ka Evropi, One Road, One Belt, pretpostavljam da će možda biti interesantno to što će im reći da mi već imamo feasibility studiju za logistički centar. Pa vidjet ćemo. Da, vi ste tamo održali i zapažena predavanja i to moramo da pomenemo. Da, ja sam učestvovao dva dana workshopa gde sam imao prezentaciju i predavanje polaznicima jedne škole koja je bila, to su mladi lideri slobodnih zona koji se polako uče. Naravno, bilo je 15 ljudi iz Afrike, još 15 njih, 20 iz različitih delova sveta. Ja sam im držao predavanje o evropskim slobodnim zonama i kako evropske slobodne zone rade, prikazao različite primere, normalno prezentovao i slobodnu zonu Pirot. Da, jedna od tema što je jako interesantno je bila i stvaranje evropskog ogranka Svetske organizacije slobodnih zona. Tako je, to, na tome ćemo raditi naročito. Kancelarija će biti u Španiji, u glavnom gradu u Kataloniji, znači u Barceloni, pa je to interesantna stvar da ćemo imati priliku da se i sa našim sugrađanjem češće vidimo Svetislavom Pešićem, pošto je on tamo kao naš predstavnik, a i on je počasni predstavnik Privredne komore Pirot, tako da mi imamo na neki način i druge motive i ljude koji mogu da nam pomognu da tamo to radimo bolje. Ogranak Svetske organizacije za Evropu bit će tek formiran, imaće 4 kancelarije, jedna će biti u Beogradu, mi smo konkurisali da jedna od tih kancelarija bude u Beogradu, da Srbija predstavlja jugoistočnu Srbiju, jedna će biti u Letoniji, jedna će biti u Moldaviji i ova u Barceloni. Da,
Puno je aktivnosti bilo u prethodnom periodu. Jedna od je i to što je Slobodna zona Pirot učestvovala u radu 12. godišnje skupštine Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj, održane u Beogradu krajem aprila. O čemu je bilo reči, koji su zaključci? Nale, to je bila redovna skupština Naleda, mi smo tu učestvovali, mi smo osim toga što je grad Pirot član Naleda, Slobodna zona je isto član Naleda, a i ugovorno okružena privredna komora Pirot je član Naleda. Mi podržavamo rad Naleda smatrajući da oni na jedan dobar način ukazuju na sve probleme ekonomske koje se nalaze u Srbiji i pokušavaju da nađu prava rešenja za to. Oni su ojačali, veoma ojačali kao organizacija. Impozantan je bio taj skup na skupštini koje su bili, usvojili smo novi statut i to je jedno bilo redovno zasedanje Naleda. Da. Nedavno su predstavljeni i izvanredni efekti rada slobodnih zona u Srbiji za 2017. godinu. Sednicu grupacije ste također vodili. Da, mi imamo grupaciju slobodnih zona, 14 slobodnih zona su u okviru grupacije pri Privrednoj komori Srbije. Imali smo u Novom Sadu ovog puta sastanak, razgovarali smo o tome kakve su rezultate zone postigli u 2017. godini. Postigli su za 7% bolje rezultate kad se pogleda u proseku u svim performansama. To je jako dobro, s obzirom da je Fiat, koji isto radi u slobodnoj zoni Kragujevca, dosta smanjio proizvodnju. To je pokazalo da su ostale zone dosta povećale proizvodnje. U svakoj od naših slobodnih zona nalazi se po jedna multinacionalna kompanija, od Swarovskog i Siemensa u Subotici pa do Michelina u Pirotu. Tako da slobodne zone pokazuju svoju živost. Više od 6 milijardi evra prometa korisnika je u slobodnim zonama, od toga je pola izvoz, znači 3 milijardi dolara izvoza iz slobodnih zona Srbije. To je impozantna suma. A mogu da kažem da svake godine otprilike u svim zonama bude od 200 do 250 miliona evra novih investicija. Tako je bilo i 2017. godine. Tako, impozantno, baš kao i što kažete. To je bilo to što se tiče slobodne zone, a sada da nam kažete nešto i o Privrednoj komori Pirot, vi kao predsednik ugovorno okružne Privredne komore Pirot, koje su aktivnosti i šta je trenutno aktualno? Pa evo, mi radimo na tome, evo skoro će godinu dana kako smo osnovali komoru, radimo na jačanju članstva, počeli smo sa 130-140 kompanija, sada je već 185, svakog dana mogu da kažem da nam poneka kompanija priđe i oni koji kontaktiraju s nama. Sad je trend da i ljudi sa strane, kompanije sa strane koje nisu iz Pirota žele da se učlane. Evo, juče se učlanila advokatska kancelarija Aleksić. Ovo je veoma jaka advokatska kancelarija iz Novog Sada koja ima poslovne interese u Pirotu, a onda je želela da bude član komore da bi mogla da lakše komunicira sa svim našim članicama. Radimo različite naše aktivnosti, pripremamo se i baš će ovih dana biti nekoliko sastanaka. Pripremamo se da uradimo edukaciju za ugostitelje, edukaciju za trgovce i na neki način da podignemo nivo znanja, kvaliteta rada u oblasti usluga svih naših članica. Tako da ćemo to verovatno nekoliko meseci raditi, te različite edukacije koje će svako od članica moći da ima benefite od toga. I još jedna lepa stvar, u ponedeljak ćemo otvoriti naše nove prostorije. Mi smo na Veznom traktu u lokalu broj 15 osnovali naše nove kancelarije, bit će svečano otvaranje, sednica upravnog odbora i skupštine i na neki način sad će svaki privrednik i svaka članica Pirota imati na neki način svoju kuću, svoj dom, mesto gde mogu da se okupljaju, mesto gde ćemo održavati sednice, mesto gde ćemo raditi edukacije i eto, to je ovako da kažem, time smo se bavili poslednjih nekoliko meseci da to stavimo na noge. Da, kada će u ponedeljak će biti sad otvaren u jedan sat. Da. Eto. Hvala vam puno na ovom gostovanju i puno uspeha u daljem radu na svim poljima. Hvala vam. A danas i sutra, 10. i 11. maja, bit će održano savjetovanje inženjera Pirotskog okruga. Tema savjetovanja je ocena stanja, sanacije i održavanje građevinskih objekata. Savjetovanje se održava u prostorijama hidroelektrane Pirot. Jedna vest iz gimnazije, prijava učenika 8. razreda za računarski smer i bilingvalno odeljenje gimnazije Pirot odvijaće se u gimnaziji od 11. do 14. maja od 9 do 14 sati. Sve potrebne informacije zainteresovani mogu da dobiju u gimnaziji u Pirotu. A kao što sam i na početku emisije i rekao, ova cela nedelja je u znaku Crvenog krsta. Obeležava se od 8. maja do 15. maja.
Danas je predviđena poseta osnovnoj školi Dobrinka Bogdanović u selu Strelac u okviru zajedničke akcije sa kompanijom Tiger Tires Dan dobre volje. Juče je organizovana akcija podela paketa za novorođenu bebu. Pogledajte ovaj prilog. Tradicionalno, organizacija Crvenog krsta Pirot povodom Međunarodnog dana Crvenog krsta u nedelji posvećenoj ovom događaju organizuje sa Odeljenjem ginekologije Opšte bolnice Pirot akciju Paket za novorođenu bebu. Tako je bilo i danas. U okviru majske nedelje, kao što znate, koja je sada u toku, imamo tu akciju u cilju poboljšanja nataliteta, odnosno pripremili smo neke najnužnije stvari za prve dane jedne bebe i majke. Tako da u paketima se nalaze, znači, pelene, kreme, puderi za bebe i sve ono što je za prvi, da kažem, za prve dane potrebno. U ime Odeljenja ginekologije i majki koje su dobile poklone zahvalio se dr. Boban Manić, ginekolog. Trenutno na odeljenju u porodilištu imamo 6 pacijentkinja, 6 žena koje su porodile, 6 dece, od toga su 5 muških, jedno žensko, jedna devojčica. Porodila se jedna gospođa upravo pre pola sata, a očekujemo još jedna da bude za jedno sat vremena, tako će ih biti 7 uskoro. To su žene iz naše opštine, mi pokrivamo Pirot, Babušnicu, Dimitrovgrad i Belu Palanku, a i igrom slučaja, znači pacijentkinje, odnosno žene koje se porađaju iz ovih zemalja odakle dolaze na migranti, Afganistan uglavnom, koliko sam ja uspeo da shvatim, one su kod nas zajedno sa našim pacijentkinjama, nisu izdvojene posebno ni na koji način, komuniciramo s njima preko prevodilaca, nikakvih problema nema, to je sasvim u redu. Sve su zadovoljne, srećne, ko što i treba da budu, pošto su dobile decu i tako. Bebe su sve zdrave? Jesu, sve su zdrave. Velika većina trenutno porođenih žena, da ne kažem skoro sve, su prirodno porođene žene. 10 paketa za bebe i mame podelili su najmlađi volonteri Crvenog krsta. Humano se uči od malena, u porodici, a potom i u školi. To su potvrdile Jelena, Ana, Kata i Anja. Koliko dugo si ti volonter? Pa puno puta sam bila i baš je zanimljivo. Je li neko u tvojoj porodici također radi u Crvenom krstu? Ne. Nije, ti si prva, jel? Da. Šta ti se ovde najviše sviđa? Najviše mi sviđa kad delimo poklone bebama i to. Puno puta sam dolazila ovde i delila poklone. To je neko iz porodice te angažovao i pomogao da dođeš iz škole? Iz škole. Iz škole, jel tako? U koju školu ideš? 8. septembar. Šta ti se najviše dopada kada je volonterstvo u pitanju? Pa mi kada delimo poklone, njima se mnogo dopadaju i mnogo su srećni kad dobiju poklon. Pa iz škole sam prvi put počela, pa par meseci idem puno. Šta ti se najviše sviđa u volonterizmu? Kad delimo paketiće deci, oni se jako srećni. Pa ja sam više od godinu dana ovde. I da li je to samo tvoja ideja ili? Pa i moja ideja, i porodična ideja, a i Sanjina ideja. Naravno, kaži mi šta ti se najviše dopada kada je volonterstvo u pitanju? Pa kada je volonterstvo u pitanju, najbolje je kada mi damo njima pakete i kad im pomognemo i kad vidimo taj osmeh na licu, onda smo i mi još više zadovoljni. U odnosu na prvih 5 meseci prošle godine, ove je rođeno nešto manje beba i do sada ih je 167. Kako će biti do kraja godine, ostaje da se vidi, jer, kako kaže dr. Manić, najveći broj beba se rađa u avgustu i decembru. Vesti iz sporta. U 27. kolu Prve lige Srbije fudbaleri Radničkog dočekuju ekipu Radnički iz Kragujevca. Ovaj susret zakazan je za sutra 11. maja od 17 sati na gradskom stadionu. U 27. kolu Omladinske lige omladinci Radničkog dočekuju ekipu Napretka iz Kruševca. Utakmica se igra u subotu od 11 sati na pomoćnom terenu gradskog stadiona. U 21. pretposlednjem kolu prvenstva Superbe rukometne lige rukometašice Pirota gostuju ekipi Metalac u Kraljevu. Utakmica se igra u subotu 12. maja. Za ostala utakmica 14. kola Prve lige Istok između rukometnog kluba Hisar i omladinskog rukometnog kluba Pirot igra se u ponedeljak 14. maja od 20 sati.
To je bilo to što se tiče vesti i sporta, a ja sada predlažem da pogledamo i kakvo nas vreme očekuje do kraja ove nedelje, sledi vremenska prognoza. Iako je verovati prognozi, do ponedeljka nas očekuje kiša. A iz hidrometeorološke stanice Dimitrovgrad dobili smo obaveštenje da je trenutna izmerena temperatura 17 stepeni, relativna vlažnost vazduha 66%, a vazdušni pritisak 957 mm. Tiho je bez vetra, minimalna temperatura izmerena tokom noći bila je 10, maksimalna dnevna juče 26 stepeni. Ekipe hitne medicinske pomoći su za poslednja 24 sata obavile 90 pregleda, od toga je bilo 19 kućnih poseta. Javljali su se pacijenti sa stomačnim tegobama, alergijama, srčani, onkološki bolesnici i asmatičari. Tokom jučerašnjeg dana nije bilo saobraćajnih nezgoda, obaveštavaju iz policijske uprave Pirota. A zbog radova na niskonaponskoj mreži, danas povremeno bez napona će biti kupci u gradu i selima do 14 sati deo ulice Nišavski odred i do 14 sati selo Bazovik i selo Orlja. I ovim informacijama sada završavamo naše današnje druženje. Hvala vam na pažnji, hvala što ste bili ovih sat vremena uz program televizije Pi kanal i pratili emisiju Boje grad. Ostanite i dalje uz naš program, pratite naše informativne emisije dan od 17, 19 i 21 sat i posjetite nas i na portal www.pikanal.rs. Do gledanja.